10:14, poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Moj gost ovoga jutra je gospodin Dragan Subotić, sekretar Crvenog krsta ovdje kod nas u Prokuplju. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Ovako, dugo vas nije bilo ovdje kod nas, što ne znači da niste radili, je li tako? Pa jel možemo da čujemo koje to akcije Crveni krst sprovodio u prethodnom periodu? Pa, možda se ne bi baš složio s vama da me dugo nije bilo, par meseci, nije to neki dug, nije to neki dugi vremenski period, ali evo ovako mogu da vam kažem da smo radili akcije, prvo ustaljenu akciju, da kažem, dobrovoljno davalaštvo krvi, koje radimo kao i uvek, već treća godina, svaki drugi i četvrti ponedeljak u mesecu. Sada smo imali 9. augusta akciju gde nam je bilo 40 davaoca, od toga 38 je moglo da da krv i 38 su dali. Ja im se ovog puta posebno zahvaljujem, a dva iz nekih razloga su odbijena, to jest to rade doktori transfuzije krvi, oni odlučuju da li neko može ili ne može da da krv, s tim što u sve epidemiološke mere koje su propisane u Domu kulture radimo akcije i stvarno ovi rukovodioci i zaposleni u Domu kulture su nam izašli u susret što se tiče tog davanja krvi više nego fenomenalno. Ja im se i njima ovog puta zahvaljujem jer uvek su nam izlazili u susret, pa čak i kad su imali neke svoje, neke obaveze, odlagali su ili su prebacivali u neke druge prostorije da bi nama izašli u susret da možemo da odradimo akciju kako treba. Koliko dugo radite akcije dobrovoljnog davanja krvi? Na ovakav način? Znači, na ovaj novi način, da ga tako nazovem, ovo je već treća godina kako mi radimo, s tim što smo sve vreme u Domu kulture i jedino kad imamo vanredne akcije, kao što radimo vanredne akcije 2 puta godišnje sa elektrodistribucijom, onda u njihovim prostorijama 2 dana radimo akciju i zadnje 2 puta smo radili akcije u vatrogasnoj jedinici, to jest u MUP-u, u Prokupačkom MUP-u, tako da... Pa jesu radne organizacije takve vrste zainteresovane za ovakve akcije humanitarnog tipa? Pa radne ove firme, one su zainteresovane što se toga tiče, ali oni imaju i neka svoja pravila, pa onda zbog tih pravila nisu raspoloženi da mi odemo kod njih. I da... Koje su to pravila zbog kojih nisu raspoloženi? Pa to su pravila od 2 dana, 2 slobodna dana, i onda to njima smeta u toj njihovoj sistematizaciji i to u njihovim radnim obavezama. A ovako, znači, dobrovoljni davalac krvi po zakonu ili po pravilu, kako se to već kaže, ima 2 slobodna dana, je li tako? Da. To je taj slobodan dan kada daje krv i još jedan, znači poslodavac je dužan da mu omogući 2 slobodna dana. Ja se izvinjavam. Tu ste u pravu. Poslodavac je dužan da mu da, izvinjavam se. Samo polako. Poslodavac je dužan da mu da 2 slobodna dana i sada oni mogu da odrede sami da li će taj jedan slobodan dan da bude taj dan kad je dao krv i sledeći dan, ili će da mu da 2 slobodna dana kad njima odgovara. A po pravilu bi morao da mu da taj i prvi sledeći dan da bude slobodan kada krv dobrovoljno. E sad ja moram i da vas pitam, htjela sam da vas pitam, proteklog perioda vi ste dodeljivali i pakete, odnosno Crveni krst je dodeljivao pakete siromašnim ljudima, odnosno slabog ekonomskog statusa.
Uz saradnju sa lokalnom samoupravom mi smo podelili, ja se izvinjavam samo. Naravno, samo izvolite. Inače, ja znam da Crveni krst dugo godina deli pakete, imate i narodnu kuhinju, tako da, ali hajmo sada da prvo pređemo na pakete. Ovako, mi smo u saradnji sa lokalnom samoupravom podelili sada 144 paketa mesnim kancelarijama bivšim, to jest mesnim zajednicama u sklopu Žitnog potoka, Velike Plane, Džigolja i Donje Trnave. To su socijalno najugroženiji ljudi koji su sada dobili po jedan paket hrane, s tim što ćemo do kraja meseca ovoga dobiti još 700 paketa hrane, higijene i brašna koje će da nam pošalje Crveni krst Srbije, i onda uz saradnju sa predsednicima mesnih zajednica i Centrom za socijalni rad mi ćemo i te pakete da podelimo opet socijalno najugroženim, ali ne samo na selu, nego i u gradu. A koje ste sela ovde pokrili? Ovo smo pokrili, rekao sam vam, Žitni potok. Žitni potok, aha. Džigolj, Žitni potok, Džigolj, Veliku Planu i Donju Trnavu. Sada sa ovih 143 paketa, tako da ćemo to da nastavimo od, ja mislim, od 20. 25. augusta najkasnije, da nastavimo za ostale mesne kancelarije i za gradske mesne zajednice. Dobro. Htjela sam da spitam, šta sadrže svi ti paketi? Pa to su paketi osnovnih životnih namirnica, znači sastav paketa je, kao što znate, ulje, braš, ulje, šećer, pasulj, pirinač, konzerve ribe, konzerve pašteta, onda higijenski paket, u sastavu higijenskog paketa je prašak za pranje od 3 kila, onda sapun, šampon, toalet papir, četkice za zube, paste i tako dalje, i džakče od 10 kila brašna. Odlično. Narodna kuhinja tokom leta ne radi. Kada kreće ponovno sa radom? Narodna kuhinja svake godine radi praktično od 1. septembra pa zaključno sa 31. maja. Znači, što znači ova tri meseca, je li tako, letnja ne radi? Letnja tri meseca kad su velike vrućine i kada korisnici narodne kuhinje imaju mogućnosti da mogu da rade ove sezonske poslove, onda oni odlaze i rade te sezonske poslove, i dešavalo se kada prve godine kad smo radili preko leta da smo od tih 300 obroka čak i preko 200 obroka morali da bacimo jer nisu došli ljudi da podignu taj kuvani obrok. A vi znate da mi kuvane obroke ne možemo da čuvamo za sutra dan, nego to je taj dan kad se skuva. Za taj dan i taj dan što se podeli, podelilo se, što se ne podeli, mi moramo da taj ostatak bacimo i za sutra dan se ponovi. Tako da je to neka studija koju je Crveni krst Srbije odradio, i ja mislim da 90, možda i 95% kuhinja u Srbiji rade baš tako, od 1. septembra do 31. maja. 300 korisnika imate. Da li postoji potražnja za većim brojem, znači, tih narodnih obroka? Do sada nismo imali neku potražnju za nekim drastičnim povećanjem. Da li je to povećanje u toku godine za jednu porodicu, dve ili pet, to je, do sada nam je to pokazalo da je to maksimum bio, tako da smo se i dalje zadržali na tih 300 korisnika, ali mogu da naglasim posebno da nikoga nismo vratili i da taj nije dobio, ko je tražio, da taj nije dobio bon da može da podigne kuvani obrok. Znači, ovom prilikom ponovo ponavljam, nikoga nismo vratili da ne može da dobije narodnu kuhinju. A što to znači? Gde, znači, osobe koje imaju potrebu za ovom vrstom kuhinje, odnosno za narodnom kuhinjom, gde mogu da se prijave? Osobe koje imaju potrebu mogu da se prijave kod nas u Crvenom krstu svakoga dana, koji nisu na spisku,
ali mi spiskove radimo zajedno sa Centrom za socijalni rad i te spiskove revidiramo u decembru mesecu i korisnici su praktično od 1. januara do kraja decembra meseca jedni isti. Kako ne može neko da bude jedan mesec gladan, drugi da ne bude gladan, pa opet treći da bude gladan. Zato vam kažem, znači, revidiramo spiskove, jer, znate kako, može da se desi da neko i umre u toku godine. Ili se ocelio. Ili se ocelio, ili jednostavno mu se neki član porodice zaposlio i više nema potrebe za narodnom kuhinjom. Tako da moramo svake godine da revidiramo spiskove i onda po tim spiskovima delimo narodnu kuhinju sledeće godine. Ali u svakom slučaju, znači, ukoliko se pojavi neka porodica ili pojedinac, mogu, znači, da dođu kod vas u toku godine, ukoliko se pojava, nisu na spisku. Dobro. Crveni krst definitivno počiva na volonterskom radu, pa koliko volontera imate? Mi sada trenutno imamo 45 volontera, koji su trenutno na raspolaganju nama u Crvenom krstu za sve vrste pomoći koje bismo mogli da uputimo prema građanima. Vi znate da se Crveni krst bazira na volonterskom radu. Volonteri su se posebno pokazali tokom ove pandemije korone. Bili su, čak smo imali jedan period i šest ekipa koje su gledale da sve moguće korisnike obiđemo i da svima izađemo u susret koliko je bilo u našoj moći. Ja mislim da su oni čak to fenomenalno odradili i ja se njima ovog puta javno zahvaljujem. I to su uglavnom mladi ljudi, mada imamo mi i starije volontere, nisu samo baš mladi ljudi, ali uglavnom oni koji su humani ljudi, oni vole da rade taj volonterski rad u Crvenom krstu. Mi smo i ove godine spremni, kao i ranijih godina, za sve nedaće ili nevolje koje mogu da snađu naše građane, da im pomognemo, tako da se malo bojimo da će sada ova epidemija da krene, barem po ovoj statistici kako svakog dana raste broj obolelih, ali se ipak nadam da neće biti to ona vrsta posla koja je bila prošle godine. Bar se nadam. Da, nadam se. Dobro, bitno da ste vi spremni. Da, mi smo spremni uglavnom. Gospodine Subutiću, hvala vam puno na razgovoru ovoga jutra. Ja vam želim manje posla, definitivno, ako ništa drugo, bar u vezi korone i ovih nepogoda koje, ne daj Bože, mogu, znači, svakog da zadese. I želim vam još puno volontera. Hvala vama što ste me pozvali i hvala vama što pratite naš rad. Tu smo, mi smo, također isto kao i vi, radimo u interesu naše zajednice. Hvala.